Nastavljamo dalje sa pričom. Ovog jutra i dalje imamo goste i pričamo o jednoj lepoj temi. Pre svega predstavljam Batu Rakovića. Dobro jutro, dobar dan. Dobro jutro, pozdrav svim gledalcima kanala 9. Gospodin Rakoviću, lepo je pričati posebno meni. Pretpostavljam da imate zanimljivosti za sve Kragujevčane i Šumadince. Najavljujemo sutrašnju tribinu Mobilna revolucija. Jel? Pa evo, sutra u biblioteci u 18 časova jedno javno popularno predavanje na temu Mobilna revolucija koja, ime samo govori, saveti i trikovi iz mobilne telefonije, računara i interneta. Neka moja zapažanja, što kaže, ja sam i dan danas na izvoru nekih informacija. Primećujem da običan čovjek ne koristi dovoljno sprave koje ima, što je čak i vrlo važno, ne koristi ni racionalno, pa ga to košta debelo i po džepu. Znači imate dve varijante, da budete informisani, da budete u toku i da stvari koristite kako treba ili da to sve debelo plaćate. To što nismo informisani, čini se da su mnogi, posebno na velikim nekim televizijama, medijima, koristili i nekako bi naš čovjek rekao, dosadilo mu je da sluša to kako dovoljno ne koristi telefon, internet. U stvari, šta znači pravo korišćenje pre svega interneta kao možda... Pa najvažnije je da se čovjek odredi šta će da koristi i u kojoj meri. Znači, ne trebaju ni svima nama, nemamo iste potrebe. Ja to želim, odredim se prema tome, onda se dobro raspitam kako ću to da koristim, koji je komfor i koliko to košta. Najbolje to osete naši ljudi na običan, najjednostavniji primjer kada odu u Grčku na letovanje. Ako niste informisani, vi ste takvi kakvi jeste, račun posle izađe 10.000, pa izađe 10.000. Ako se lepo informišete kako ćete to da uradite iz Grčke ili sa plaži negde, onda to može da bude i mnogo manje, što u principu je i kad su povećane zadovoljni korisnici, zadovoljni su svi, jer taj se korisnik posle, da kažem, ipak ja radim u Telekomu, pogledamo i te ljudi, nama je cilj da korisnici budu zadovoljni, pa da duže troše neke usluge nego jednokratno, pa posle da budu nezadovoljni. Tako da, mnogo toga ima što se ne koristi. Eto, jedno moj presek svega onoga i društvenih mreža i Facebooka, znači podatak koji ću sutra javno da iznesem. 2 miliona Srba je javno otvorenih profila na Facebooku. To je jedna činjenica sa kojom mora da se suočimo svi i najveći protivnici toga su poklekli i tako. Što bi značilo, maltene, otprilike jedan član iz svake porodice je... Svaki četvrti, svaki peti, jedan član iz porodice, znači ima sad jedan dolazak mama i tata na Facebook koji je prisutan poslednjih mesec dana. Znači, ljudi starosti kao što sam ja, 40 godina i nešto je pojačano, intenzivno da vide gde su deca, šta im to tamo radi i eto prilike da se širi cela priča. Tako predavanje cijelo sa puno ovakvih nekih momenata. Gde smo mi, gde je Kragujeva, šta se zapravo, kako neko da se odredi, malo te ne ja koja se profesionalno bavim time, pa jedva stižem da samo sagledam sve, a ne da sve iskoristim. Tako da mislim da će biti interesantno sa puno live primjera. Ako spremio sam se priča dobro, jer imam puno poziva po drugim gradovima da idem, pošto ne bi počeo iz Kragujevca, što kaže, tu su moji prijatelji, moji sugrađani. Naravno, ovde je baza, jel? Ovde je baza, tako da mislim da je to jednostavno više ne može niko da bude imun na neka dešavanja. Mogu da ne koristim, ali jednostavno treba da budem tu, na licu mesta. Dobro, jel možda imate neki podatak gde možda kao korisnici svega ovog ponuđenog grešimo? Koji su to problemi? Gde pravimo greške? Pomenuo ste malo pre i... Greška je, da kažem, najvažnije uopšte kod telekomunikacije, da kažem da se odredite, ja trošim 2000 dinara, hoću 500 dinara, hoću da se odredim, da vidim koliko je to megabajta svega. Znači, ja moram da vidim gde sam po potrošnji i da se tu nađem. Pravilan izbor profila, svega, znači u nekoj saradnji sa onom ko vam prodaje, da vas lepo posavjetuje, vi ste toliko. Čuvena priča, žene su na Mix 1000, kod nas u Telekomu. Znači, ima oni koji uzmu ženi jeftinije da uštede, ona opet potroši više. Najgora je, najlošija stvar kad pređete onu meru preko koje ste, onda ulazite u crveno i trošite. To važi malo te ne za struju i za neke druge tarife, ali u telekomunikacijama, ako se dobro pozicionirate gde treba, sa dobrim korišćenjem stvari možete proći od toga da budete i zadovoljni i racionalni. Eto, to je neka priča kuda ide telekomunikacije Srbije i osmišljavanje svih mogućih nekih paketa. Krajnje finale, koji još u Srbiji nije potpuno zaživjeli, a u pripremi je jedan paket koji će biti na nivou kuće i porodicu. Vi kažete, iz kuće dajem 30 € mesečno, to me košta i znam da je to 3.000 dinara sve, telefon, televizor, internet i ostalo. To je neki red veličine kao u svetu, tako je cena i u Evropi.
Evo, kada imamo lepu saradnju, a moram da pomenem Teklarega.com, funkcioniše, meni je Boga mi bilo čudo kako će to da profunkcioniše bazno iz Kragujevca i na kakvu će podršku da naiđe, a čini se da je naišlo zaista na zadovoljstvo svih Kragujevčana i Šumadinaca, jer se bavi pre svega temama vezanih za region, ali se prate i ostale informacije, događaje i prate sve druge vesti. Teklareka.com je jedan ozbiljan projekat koji, što kaže, ja više ne radim to sam sa jednom većim brojem ljudi, ali su, da kažem, sjajni moji utisci, javlja mi se cijela dijaspora. Ono što ja stalno spomenjem i za mene začuđujuće jeste da se čita u 50 zemalja svaki dan, ali bukvalno svaki dan. Interesantno, ima nekih vrlo čudnih, recimo u Sloveniji se puno čuda. Gde sve ima Kragujevčana, to je jedan onako neverovatno. Što kaže, ja trudim se, eto, što kaže, vi se ovde bavite, uvijek je to regionalna televizija, ja se trudim da to odem do Australije, što se kaže, s informacijama i da širim pozitivne vesti. Eto, to je, internet je nešto što je stvar koja je poprimila prilično ozbiljne namere. Ja ću to izneti sutra, te podatke. U Kragujevcu je konstantno 25.000 ljudi na internetu, što pitanje kako ko uzme, da kažem, koje je to tržište. To je ozbiljan broj ljudi. To je ozbiljan broj ljudi sa trendom žestoke dinamike. Evo vidimo kako se to sve lepo prodaje i kako to ide. To je ušlo, znači više nema otklon prema tome, nego daj da vidim šta ja u tome da se snađem. Da pomenemo samo vreme i mesto događaja sutra. Vreme je 18 časova biblioteka. Malo jeste možda termin nezgodan predpraznični, ali evo lepo vreme. Predpraznična šetnja kroz svet novih tehnologija. No, lagano opuštena priča. Ništa specijalno stručno, ali jedna plejada mog nekog iskustva do sadašnjeg rada. Što kaže, ja sam uvijek bio malo nesebičan kako se neke stvari koriste. Evo što kaže, mislim da svako može da koristi. Čak ima podataka mnogo da sam primetio da i moje kolege ne znaju. Tako da mislim da će ljudi izaći zadovoljni. Onda se vidimo sutra u 18 sati u Narodnoj biblioteci. Vuk Karadžić, je tako? U 18 časova na prvom spratu kod Gradskog doma. Svi su dobrodošli. I mogu da učestvuju, jel? Mogu da učestvuju. Biće posle, da kažem, malo dovešću ja, pojačat ću se i sa stručnom ekipom momentalno svih mogućih pitanja, ali nije loše da je... Mislim da je zrelo u Kragujevcu za jedan ozbiljan pristup. To je toliki broj ljudi, tako da tu je moj Facebook tim koji me uvek prati. Tako da, osim ljudi sad primeću, ja se koliko se bavim internetom, toliko se bavim i socijalnim inženjeringom. To je sad jedna priča koja je podmakla i što kaže, evo, pozivam vas da dođete. Bićemo sigurno zajedno tamo. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu i na gostovanju i mislim da smo najavili korisnu stvar, pre svega za one koji žele da saznaju nešto više u internetu, a nemaju dovoljno iskustva. Ima još uvek veliki broj. Pa ima. Stiže, vidim da je interesovanje veliko, ali još uvek narod okleva i tako. Svako gleda da se odredi prema nečemu kao i prema svemu. To su noviteti. Hvala vam. Još jednom, malo jesmo zakasnili sa nekim informacijama koje su